sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o se. Kliničke studije kažu da trećina žena do 25. godine doživi makar jednu urinarnu infekciju, a gotovo polovina žena bar jednom u životu. Ni muškarci nisu pošteđeni, a simptomi su podjednako neprijatni za oba pola. 80% svih urinarnih infekcija izaziva bakterija Escherichia coli, koja se normalno nalazi u stolici. Sama anatomija žene čini podložnijim ovoj vrsti infekcije, zbog kraćeg mokraćnog kanala i blizine vagine i analnog otvora. To skraćuje put bakterijama do bešike u odnosu na muškarce. Dobar dan, ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, fizijatar. O simptomima, dijagnostici i terapiji upale mokraćnih puteva razgovaram sa kolegom urologom. A ko je pravi primer izreke sreća u nesreći? Saznaćemo posle lekara. Doktorka Branka ugostiće direktora Filharmonije. On je slučajno posle pada i povrede prvog pršljena na košarci saznao da ima veliki tumor na četvrtom pršljenu. Ko je u posebnom riziku od urinarnih infekcija? Kako da ih lečimo? Danas za vas razgovaram sa mojim kolegom, doktorom Urošem Babićem iz Klinike za urologiju Kliničkog centra. Dobar dan, Uroše. Dobar dan. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali. Koliko su urinarne infekcije česte? To su najčešće infekcije u kliničkoj praksi, bakterijske. Kažu, svaka druga žena, makar jedan put u životu, će imati epizode urinarne infekcije. Studije kažu da oko 150 miliona takvih slučajeva, znači urinarnih infekcija, se dešava u toku jedne godine. To je svetska ovako statistika. Amerikanci najbolje vode te statističke pokazatelje. Kod njih je otprilike 10 miliona pregleda ili znači ambulantnih susreta sa lekarima ili hospitalizacije u toku godine. To sve košta 3,5 milijarde dolara. Te su infekcije, dakle, vrlo prevalentne. One najčešće nisu životno ugrožavajuće stanje. Međutim, to su bolesti koje vrlo često dramatično negativno utiču na kvalitet života pacijenata, dovode nekada do depresije, do anksioznosti i veoma su skupe. Znači, to je jedan... Za lečenjem. Da, jedan veoma veliki klinički i javnozdravstveni i ekonomski problem, ako ćemo... Žene su ugroženije zbog njihove anatomije, ali kad smo kod anatomije, da krenemo da prvo objasnimo našim gledocima šta sve čini mokraćne puteve. Mokraćne puteve čine... Odnosno mokraćni sistem praktično, ne može se odvojiti. Bubrezi, ureteri, mokraćni kanali koje sprovode urin iz bubrega do bešike, mokraćna bešika i mokraćna cev, uretra. Dakle, svaki od tih anatomskih delova urinarnog trakta može biti ponaosob infekcijom ovako ugrožen, a nekada te infekcije kada su komplikovane mogu da ceo organizam uvedu u ozbiljno infektivno stanje koje nekada se i smrtnim ishodom ovako može završiti. I sepsom. Tako je. Upravo zbog anatomije žene su sklonije urinarnim infekcijama. Ako možemo da objasnimo kako i zašto. Pa, završetak gastrointestinalnog trakta je kod žena veoma blizu otvoru, odnosno spoljašnjem tom meatusu mokraćne cevi ili uretre. Najčešći put prenošenja bakterija je ascendentno, odnosno ushodno, znači iz tog kontaminiranog, usnovno rečenog anatomskog dela, dakle završnog dela gastrointestinalnog, odnosno perineuma, međice, bakterije ushodno ulaze u mokraćnu cev i kreću u bešiku. Kod nekih pacijenata ide i dalje ushodno, znači do bubrega. E, to su onda komplikovaniji slučajevi, ali ono što je najčešći ovako slučaj u kliničkoj praksi, to su upale bešike, cistitis. Muškarci nisu naravno pošteđeni. Imaju malo drugačiju anatomiju, ali koje su to grupe muškaraca koje najčešće pogađaju urinarne infekcije?
Kod muškaraca su, ako je recimo upala mokraćne cevi, odnosno uretre, pitanje, onda je to kod mladih muškaraca seksualno aktivnih. Znači, to su seksualno transmisive bolesti. Kod starijih muškaraca se iz različitih anatomskih i funkcionalnih poremeća koje su karakteristične za poznu životnu dob, dolazi do pojave bakteriurije, odnosno prisustva bakterije u urinu i kao takvi su onda u povećanom riziku za nastanak same infekcije. Inače, bakteriurija kao takva, znači prisustvo bakterije u urinu, nije nešto što se leči. To je samo jedan ovako laboratorijski pokazatelj u situaciji kada nema simptoma. I možda je vrlo zanimljivo i za gledaoce, a nekada i za stručnu javnost pomenuti i apostrofirati činjenicu da se bakteriurija asimptomatska, dakle samo prisustvo bakterije u urinu bez simptoma, takav slučaj se ne leči antibiotskom terapijom. To je takozvani prekomerni tretman ili overtreatment, što kažu. A šta se radi u tim situacijama? Ništa. To se prosto ne leči, to je pojava kao takva je beznačajna klinički i mi pacijentima u takvoj situaciji savjetujemo da piju recimo više tečnosti. Urinarne infekcije umeju da budu uporne i dosadne, da se stalno vraćaju. Da li naši gledalci koji su skloni urinarnim infekcijama mogu nešto da urade da smanje to ponovno vraćanje i vraćanje, odnosno taj krug sa urinarnim infekcijama? Da. Pa mi, naime, imamo u kliničkoj praksi jedan broj žena koje su stalno u tim rekurentnim infekcijama. Kaže se koja je rekurentna, pa ona koja se ponavlja više od 2 puta u 6 meseci ili više od 3 puta u godinu dana. Međutim, ima žena koje permanentno imaju infekciju, znači iz infekcije u infekciju, i to je vrlo negativno utiče na kvalitet života. A to su prevashodno mlade, seksualno aktivne žene i stare žene, odnosno starije žene, uslovno rečeno, koje su u menopauzi. Tiče se, znači, promjena anatomskih koje nastaju usled manjka estrogena, dakle, menja se flora urinarnog trakta i one su prosto prijemčivije za urinarne infekcije. Kao takve spadaju u te dve rizikogrupe koje najčešće imaju reinfekcije. Reinfekcije su za mnoge pacijentkinje grozne. One su teško podnošljive zbog simptoma koji se javljaju. Dakle, to je česti nagon na mokrenje, pečenje pri mokrenju, bolovi u maloj karlici, a nekada eskaliraju i pojavom temperature, odnosno komplikacijom ako se to tiče upale bubrega. Koliko su komplikacije česte nakon urinarnih infekcija kod zdrave populacije? Pričat ćemo posle o rizicima za razvoj praktično komplikacija. Koliko je kod neke uopšte populacije nezdrave žene u srednjem životnom dobu verovatnoća da razvije komplikaciju zapaljenja bubrega, pielonefrite, neke ozbiljnije neka stanja, septična stanja? U principu, kakav će klinički tok imati bolest zavisi od 2 faktora. Od virulencije, odnosno od potencije, uslovno rečeno, mikroorganizma i od naših imunoloških ovako karakteristika, odnosno, dakle, da li će doći do razvoja neke komplikovane, odnosno teške infekcije, bolje rečeno, u zdravog pacijenta, je najčešće se to ne događa. Međutim, ima i takvih komplikovanih. Najčešće se to dešava u situaciji kada imamo refluks, odnosno kada se urin iz bešike vraća u bubrege. Eto, to je okolnost. Inače su komplikovane infekcije skopčane sa različitim anatomskim i funkcionalnim ispadima. Znači, one se ređe dešavaju kod, uslovno rečeno, zdravih pacijenata. Zdravih pacijenta to nije, ali anatomskih struktura. Tako je. Koji su to prvi simptomi koji se najčešće javljaju, a koji su simptomi oni koji ukazuju na potencijalnu komplikaciju vezanu za urinarnu infekciju? Da. Simptomi su različite dizurične tegobe, takozvane. Dakle, česti nagoni na mokrenje, urgentni nagon na mokrenje, nekada i umokravanje, pa onda krv u urinu, pa onda čak ako eskalira stvari temperatura. Dakle, to je sijaset ovako tegoba, takozvanih tegoba donjeg urinarnog trakta, kako se kaže u urološkoj praksi. I oni su patognomonični znak, oni su vrlo jasan pokazatelj da se radi o urinarnoj infekciji. Mi naravno takvu dijagnozu upotpunjujemo drugim dijagnostičkim procedurama, ali pacijenti koji recimo imaju rekurentne infekcije, pa oni znaju prilično sigurno i precizno
o čemu se radi u samom nastanku ovako tegoba? Koja je dijagnostika uobičajena koju prolaze pacijenti sa urinarnim infekcijama? Najčešći kod ovih banalnih cistitisa o kojima smo pričali je samo anamnestički ovako podaci su... Kada je upala bešike, cistitis, sve to čisto da... Ali mi u svakom slučaju i tu sprovedemo nekoliko pregleda, prvenstveno laboratorijskih ovako informacije su nam potrebne. Tiču se... Uzrokovanje krvi, urina. Recimo, uzrokovanje krvi, ali važnije od toga sediment urina i urinokultura. Ono što je možda da ne zaboravimo, važno reći je da kada je prilično izvesno da je upala bešike u pitanju, pre uvođena terapija, mi imamo tu empirijsku, odnosno iskustvenu terapiju koju dajemo pacijentima, jer znamo da je Escherichia coli je praktično izazivač i do 90% slučaja. Da, čitala sam studije koje kažu 80, ali vidite, vi kažete i 90. Pa to su varijacije na temu. U principu, to su te gram negativne bakterije i mi znamo koji su antibiotici za njih adekvatna terapija. A bitno je, recimo, uzeti uzorak urina za urinu kulturu pre uvođenja terapije. Da ne bismo dobijali lažno negativni nalaz nakon neuspele eventualno terapije ili da bi eventualno ciljanu terapiju prema antibiogramu ordinirali pacijentu. Kada pričamo o deci, koliko su česte urinarne infekcije kod dece? Ja sam adultni lekar, nisam za decu lekar. Ovo je moja pretpostavka da naročito u kategorijama gde ima određenih anatomskih i funkcionalnih ispada da se one češće dešavaju. Kod zdrave dece ne toliko, kod ženske češće nego muških. Koji je to tačan broj, ja ne znam, ali to su vrlo slične, recimo, ovako odraslim pacijentima statistike. Baš zbog te anatomije koja i daje mogućnost da se razvije ta urinarna infekcija. Mislim da nekako treba da se ukaže na značaj pravilnog uzimanja urina, odnosno uzorkovanja urina za, kao što ste rekli, urinokulturu. Kako se uzima pravilno urin za urinokulturu? To je u kliničkoj praksi nekada vrlo teško sprovesti ono što se prema knjigama otprilike apostrofira kao validan uzorak, odnosno validno uzimanje uzorka urina. Naime, mi često dobijemo kontaminacije bakterijem, odnosno lažno negativne ili lažno pozitivne nalaze. U principu, u teoriji je, ako muškarac, recimo, treba da da uzorak urina, onda treba da uvek se taj prvi mlaz urina ne uzima, nego je to srednji mlaz urina i potrebno je eventualno polni organ očistiti od bakterija nekim antiseptikom. Kod žena, sa druge strane, ako isto je srednji mlaz urina, ako je u nekim slučajima je potrebno čak i da razdvoje labije, recimo, i da se očisti spoljašnje genitalije isto antiseptikom, ali najčešće su i ovo kako pacijenti to i sami rade, sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, da. Nekada pacijenti bivaju zbunjeni nalazom urina, obzirom da kad radimo urinu kulturu dobijemo nalaz, na primjer, Escherichia coli, i onda se tamo pokaže koliko hiljada Escherichia coli ima i bivaju zbunjeni. Možda da im tu negde objasnite šta je to što je, kao što ste rekli, prisustvo bakterije u mokraći koja se ne leči, a koje je to prisustvo bakterije u mokraći koja se leči sa simptomima ili bez? Pacijenti... Neki od pacijenata jako vole da su vrlo involuirani u kliničke aspekte lečenja. Sami tumače rezultate i sami se i leče nekad preko Google-a. I to je isto vrlo česta pojava. To je, za moj pojam, a priori štetan, loš pristup. Meni nekad imponuje njihova proaktivnost, odnosno volja da budu sitna creva, što se kaže, uključeni. Međutim, to najčešće nije ni bitno u krajnjoj liniji za pacijenta. Koji je to broj bakterija, koliko ima leukocita u urinu, koliko ima bakterija? Takve numerološke ovako aspekti su nevažni. Ono što je važnije od brojki je prisustvo tegoba. Dakle, koliko su teške tegobe? Da li se vraća infekcija? Šta je izolovano od bakterija? Da li ima simptoma koji govore u prilog generalizovane infekcije? Dakle, to su neki parametri koji su važniji. A koliki je broj bakterija? To je važno, ali za same pacijente nevažno. Inače, naši pacijenti, ako dozvoljavate, vrlo često određene kategorije, neki, naime, ne vole uopšte susret sa lekarima,
I to je isto normalno. Ni ja otprilike ne volim u svojstvu pacijenta, ali neki vole da idu na te provere, sistematske preglede. To je jako dobro. Međutim, nema skrininga, nema ranog otkrivanja infekcija za opštu populaciju i to su besmisleni potpuno ovako pokušaju. Naime, oni vole da urade i onda kažu, evo, ja imam, ne znam, 10 leukocita u urinu i to ukazuje na urinalnu infekciju i sad odmah idemo na terapiju. Ne. Ako nema simptomatologije, to je samo propratni nalaz koji u suštini ne iziskuje antibiotsko lečenje. Samo jedna kategorija pacijenata traži lečenje tog prisustva bakterija, simptomatsku bakterijuriju, to su trudnice. Dakle, tu je vrlo egzaktno dokazano da prisustvo bakterije u urinu dovodi do poremeća same trudnoće, nekada prevremenu trudnoću, odnosno efekata na plod. To je situacija kada lečimo. Ranije je mnogo širi bio opseg pacijenata gde smo lečili dijabetičarima, pacijentima s transplantiranim organima i tako dalje. To više nije, znači, samo trudnice. To je profilaksa. Da li nešto naši gledoci mogu da urade da preveniraju, odnosno da ne dobiju urinarnu infekciju? Mi najčešće ženama koje dolaze zbog urinarnih infekcija, kod njih najviše ima smisla govoriti o preventivnim merama. To se prevashodno odnosi na takozvani higijensko ili higijensko-dijetetski režim. Šta je ono što je bitno da recimo mlada žena zna kada već normalnoj životnoj dobi počinje i seksualne odnose, da ima i tome slično, pa to je da nekoliko stvari praktikuje kao dobre životne ovako navike. Dakle, da se pije dosta tečnosti, to je za odraslu osobu recimo 2 litra vode. To je, evo, recimo ovakvih 8 čaša, nije mnogo ako se raspodeli na ceo dan. Vrlo je bitno kod žena jednu naviku koju praktikuju iz različitih ovako razloga, nekada opravdanih, ali odlažu moment, dakle od momenta kada dobiju nagon na mokrenje, moment mokrenja odlažu u nedogled. Trpe, što bi rekli. Trpe. Ja savjetujem pacijentkinjama uvek da prilike nema tog razloga koji to trpljenje može da opravda. Dakle, to je vrlo štetan efekat ima na urinarni sistem. Zatim, brisanje nakon mokrenja od napred ka pozadi, nošenje pamučnog veša, menjanje peškira, mokrenje nakon seksualnog odnosa, eto, to su recimo zdrave navike. Jedno vreme se puno pričalo o korišćenju dnevnih uložaka i urinarnim infekcijama. Da li vi imate neke informacije vezane za to koliko one povećavaju korišćenje dnevnih uložaka? To je prosto bilo u jednom momentu trend da je to kao higijenski, da je to neophodno. Da li je to stvarno neophodno koristiti dnevne uloške i na taj način sprečavati urinarnu infekciju? Kod nas je neko stanovište da je, recimo, kada je menstruacija u toku, da je možda bolje s aspekta prevencije urinarne infekcije nositi tampone, recimo, bolje nego dnevne uloške. Da li je permanentno nošenje uložaka štetno? Sklon sam da poverujem da jeste, ali mislim, možda ginekolozi bolje znaju odgovor na to pitanje. U principu, eto, neka to bude neki rezime da su za taj period meseca tamponi, recimo. Možda bolja varijanta za rešavanje tog fiziološkog stanja. Da. Puno pitanja je stiglo od naših gledalaca. Ja vas molim da zajedno prokomentarišemo i da vidimo šta je to njih mučilo. Da li kod upale bešike odmah uzeti analgetik uz mnogo tečnosti? To je kada se leče sami. Da. U principu, oni koji imaju rekurentne infekcije znaju koja je terapija. Analgetik nije terapija za infekciju, to je terapija koja ima za cilj da propratne ovako efekte, odnosno pojave vezane za infekciju leči. Mnogo tečnosti a priori da i uvek i kada čovjek nema infekciju, to je sigurno dobra tekovina. Mislim da su antibiotici, recimo, terapije izbora za... Ali ne, naravno, nikako na svoju ruku, nego u konsultaciji sa lekarom. Kod nekih pacijenata koji imaju rekurentne infekcije, oni znaju koji se lekovi uzimaju.
ali malo je takvih pacijenata koji imaju takvu mogućnost da i prepoznaju, odnosno da beru pravu terapiju. Kod rekurentnih infekcija, da li se uvek javlja isti soj bakterije, pa oni na osnovu toga koriste tako sami empirijski antibiotike ili je to sklono da se menja u zavisnosti od flore digestivnog trakta? Ili se kod rekurentnih stalno javlja isti soj, recimo Escherichia coli? Ima i istih. Najčešće jeste Escherichia. To je ovako vrlo česti slučaj. Međutim, mogu se razlikovati. Uglavnom, jesu to gram negativne bakterije, ali principijalno je to i dijagnostički, i terapijski, i simptomatološki je variacija na temu. Neki od tih bakterija se teže leči, neki imaju svojstvo recimo da dovode do pravljenja kamenja, kalkuloze u urinarnom traktu i tome slično. Međutim, to su de facto vrlo slične bakterije. Tako da prvo kod urologa. Poželjno bi bilo. Hvala. Bar jednom godišnje mi se vrati urinarna infekcija. Šta može da bude trajno rešenje? Rekli smo da bi rekli da je nešto rekurentna, infekcija koja se ponavlja mora da bude bar dva puta u šest meseci ili jedan put ili tri puta u toku godine. Sam dobro zapamtila, kolega? Pa jeste. Ako je jednom godišnje? Trajno rešenje je ovako jedna kategorija za ovu stvar. Mislim da nema trajnog rešenja ni za jednu bolest, ali praktikovanje ovakvih higijensko-dijetetskih režima o kakvih smo pričali, to jeste preduslov da do infekcije ne dođe, recimo. Ali ako dođe, mi pacijentima savjetujemo i još neke mogućnosti terapijske osim antibiotika. Znači, koje su to, recimo, terapijske mogućnosti? To su profilaktičke terapije, ali one imaju smisla samo kod pacijenata koji imaju infekciju ili skloni su rekurentnim infekcijama. Mi takvim pacijentima ili dajemo redukovane doze antibiotika koje piju u dužem vremenskom periodu, dakle one imaju za cilj da leče bakteriuriju i osim toga, kao mogućnost se pojavljuje i takozvana biljna ili fitoterapija. To je terapija koja je većini pacijenata jako poznata. Ona je vrlo popularna. I prihvatljiva. Jeste. Otprilike ima kliničkih studija koje govore u prilog efikasnosti te mogućnosti i drugih koji je odbacuju, ali pacijenti naši jako vole tu terapiju, a i mi kao klinički lekari, bar ja za sigurno, volim, odnosno tu mogućnost uvek kao opciju ostavljam, jer to je zgodno, takvi lekovi ne štete, najčešće nemaju negativne efekte, a kod velikog broja pacijenata može da dovede do poboljšanja. Tu ima čitava paleta lekova. Meni sad konkretno, recimo, Utisep, tako, ako je to važno, je lek koji ja prepisujem i nudim pacijentima. Takav lek se, recimo, može piti uporedo sa akutnom infekcijom i može se piti hronično, odnosno u dužem vremenskom periodu, kao profilaktička mera, znači za predupređivanje, recimo, infekcije. To nije lek, to može da se kupi u apoteci slobodno i prodaje bez recepta. To su biljni, to je recimo hibiskus. Takav lek konkretno ima svojstvo koje se tiče praktično onemogućavanju bakterije da se zalepi, uslovno rečeno, za epitel, odnosno za mukozu bešike. Također ima svojstvo da čini urin kiselim i onda je to isto mera koja je jako dobra, inače to je legitimno sredstvo za kišeljavanje urina, je nešto što ima smisla u takvim infekcijama i onda sve zajedno terapijski efekat uz antibiotike ili kao monoterapija, znači bez druge, je jako dobro. Bude mnogo bolje. I onda kada se pije dosta vode, a to je mehanički efekat, dakle ispiranje bakterija, onda to sve zajedno bi trebalo u brzom vremenskom intervalu da dovede do kardinalnog poboljšanja, odnosno do izostanka tegova. Tegova koje imaju naši pacijenti. Hvala. Ja sam ćerku naučila da je najvažnija higijena, da se u toaletu uvek briše kanalnom otvoru. Ovo ste i vi naglasili na početku koliko je važna higijena. Mislim da je ova mama svoju ćerku dobro naučila. Da li se vi, doktore, slažete? Ja sam u principu slažem se apsolutno i nekada majke zbog različitih ovako razloga ne govore o takvim temama sa ćerkama. Mislim da je to jako važno da se nauče higijenskim navikama ispravnim i ovim navikama koje su također higijenske vezane za praktikovanje, odnosno za seksualne odnose. Dakle, mokrenje posle odnosa i tako.
Inače, sam početak stupanja u seksualno odnosno, odnosno često menjanje partnera, upotreba spermicida, to su sve okolnosti, odnosno faktori koji dovode do povećane incidencije infekcije. Hvala. Muž sa 34 godine ima bolove u prostati. Neće kod lekara misli da je mlad za tu vrstu problema i da je prolazno. Kako muškarca boli prostata? Gde boli prostata? Pošto on je siguran da ga boli prostata, nije bio na pregledu. Kako se oni to žale da ih boli prostata? Mi znamo da je to može da bude bol u maloj karlici, odnosno u regiji koja je blizu rektuma, dakle tu negde gde je međica. U principu, taj bol kao izolovana manifestacija, odnosno simptom, nije čest, nego se češće javljaju tegobe pri mokrenju. Dakle, otežano mokrenje, slabiji mlaz, češće mokrenje i tome slično. I to ide često u paketu sa bolovima u karlici i onda smo skloni da poverujemo da se nešto dešava sa prostatom. A da li ima 34 godine i da li je to mlad, pacijent nije mlad. To se i kod mlađih ljudi dešava i hronična upala prostate je vrlo česta danas, a ona je vrlo teško lečiva i daje nekada grozne tegobe koje uništavaju kvalitet života. U principu, možda je ipak, recimo, poruka za pacijenta da bi trebalo da se obrati lekaru. I da ne treba da beže od pregleda urologa. Ne. Šta je cistitis medenog meseca? Da li se javlja kod prvog seksualnog odnosa? Da li se prvi seksualni odnos dešava na medenom mesecu? Pa i verovatno ima i toga, ja ne znam. Možda nekada, ali pa možda odatle potiče ovaj arhaični naziv cistitis medenog meseca. Kakve veze imaju, mislim, što se tiče seksualnih odnosa, da, ali kako bi ovo prokomentarisali? Pa rekli smo, seksualni odnosi disponiraju sigurno nastanku infekcije. Mi naravno ne možemo da kažemo nemojte da praktikujete, to je normalni fiziološki čin. Ne bi bilo ni zdravo. Međutim, pogotovo kod žena koje su sklone infekcije, onda idite lepo pite vode i mokrite posle odnosa i tome slično, pa znači treba se ipak odgovorno prema sebi ponašati. Sa 7 godina su mi širili mokraćne kanale i posle 30 godina mi je sve osetljivo. Mokraća promeni boju čim ne pijem vodu ili kada napravim kupku kadi. Ovdje ima nekoliko segmenata. Što se tiče promene boje kada se ne pije, nekada pacijente jako buni takvi događaj. Naime, logična je stvar da kada je urin koncentrovan, dakle kada se ne pije tečnosti, on ima aspekt koji pacijentima ne liči na dobro. I to nije dobro, treba piti zato tečnosti. Ali ima i neke hrane koje recimo menja. I to je stvar koja može da zbuni pacijente. Naprimer, kada se jede cvekla, poznato je da urin može da bude roze, recimo boje, beturija takozvana, pa to je nešto što pacijente jako zabrinu. Ili senf, recimo, menja boju u jarko žuto, tako da, a vezano za širenje kanala, ja ne znam tačno na što se to odnosi i zašto je osjetljivost. Ovo sa kupkom u kadije takođe mi je nepoznanica, ali eto, možda ako ima smisla apostrofirati, ja bih rekao da koncentrovan urin je posledica neuzimanja tečnosti. I trebao bi da bude signal da trebamo da uzimamo više tečnosti. Absolutno. Ne treba da nas brine kao promjena i oboljenja, ali da nam signalizira telo da je suviše urin koncentrovan i da nam treba više tečnosti. Tako je. Takva situacija također disponira razvoju i kamenja, kalkuloze, infekcije. Samo nepovoljne efekte ima i na urinarni trakt, ali i na organizam uopšte. Česte kupke nemaju veze sa urinarnim infekcijama. Pa ne znamo, ko voli da se kupa u kadije, nemam ništa protiv. Jedino ako je prljava kad. Da vidimo šta je to još naše gledaoce brinulo. Često mi se vraćaju urinarne infekcije, više ni ne idem kod lekara. Drugarica mi je rekla da to može da izazove neplodnost ili kancer bešike. Da li urinarne rekurentne mogu da izazovu kancer ili neplodnost? Što se neplodnosti tiče, apsolutno da. Dakle, žene praktično i pre trudnoće, ali i tokom trudnoće rade najrazličitije baterije testova kojima se ispituje prisutnost bakterije u urinarnom traktu. Briseva uretre, odnosno mokraćne cevi, urinokulture i briseva vagine i tome slično. Dakle, bakterije... A kod muškaraca?
kod muškaraca... Urinarne infekcije, mikoplazma, uroplazma... To su seksualno prenosive bolesti. One su danas vrlo česte. Neki pacijenti, odnosno muška populacija, otprilike najčešće i nema tegobe koje su izazvane tim seksualno prenosivim bakterijama. One se slučajno ovako utvrđuju, ali nekada ima tegobe. Mada nema ni konsenzusa da li su to štetne bakterije kod muškaraca, naročito. Da li one dovode do neplodnosti? Moguće da dovode, to ne znamo egzaktno. U principu one se protokolarno leče. Kada se utvrdi takva infekcija, onda se ide na terapiju. Posle se ponavljaju testovi, brisevi i tako dalje. Karcinom bešike? Karcinom bešike je meni omiljena tema, a to najčešće infekcije mogu da dovedu, ali ne do ovog najčešćeg tipa tumora bešike, takozvanog tranzicio-celularnog, nego to su plano-celularni karcinomi. To su karcinomi koji su vrlo teški, odnosno imaju vrlo lošu prognozu. Oni se ne javljaju u kliničkoj praksi. Više od 10% ovako pacijenata koji ima tumor bešike ima ovako... Ista incidenca kod muškaraca i žene ili ne? Otprilike su kod muškaraca češći karcinomi bešike, a jednako je i za ove skvamocelorne. Hvala. Da li treba izbjegavati mleko i mlečne proizvode ako zbog upale pijemo antibiotike? Ja znam da od malena da sam pre upotrebe antibiotika, pre nego što su mi davali, morao nešto da pojedem ili popijem, makar to jogurt bio. E sada, iskreno... Jogurt je možda bolji izbor za probiotskih kultura uz antibiotike nego mleko, ali da li su mleko i mlečni proizvodi zabranjeni kod... Koliko je meni poznato, nisu. Ali ostavljam mogućnost da se možda pogrešim. Da vidimo šta ih još muči. Da li su seksualni odnosi zabranjeni tokom infekcije bešike? Ovo je zanimljivo pitanje. Rekli smo da seksualni odnosi mogu da budu uzročnik urinarnih infekcija, ali da li su u tom periodu zabranjeni seksualni odnosi? Ja lično sumnjam da je pacijentkinji koja ima kliničku manifestaciju bolesti i tegobe koje su prilično neprijatne do seksualnog odnosa. A muškarcima? Pa muškarcima, ako oni imaju infekciju, nije, ali... Takav ovako odnos bi bezvezan bio. Mislim da nije poželjno imati odnose tokom infekcije i ne verujem da je neko od pacijentkinja koji ima takvu tegobu do odnosa, tako da neka bude da ne treba. Da, ipak ne treba. Da. Imam 23 godine i ne mogu da razlikujem da li sam dobio neku polnu bolest ili infekciju mokraće. Čitao sam da infekcija dovodi do otkazivanja bubrega. Kako da razlikuju, obzirom da se to preklapa, rekli smo da su i to seksualno prenosive bolesti, pogotovo kod muškaraca, kako da razlikuju da li imaju urinarnu infekciju ili polno prenosivu bolest i da li to uopšte treba da razlikuju? To jesu sve infekcije urinarnog trakta. Da li su to bakterije koje su deo naše fiziološke, odnosno naše flore gastrointestinalnog trakta ili su to seksualno prenosive, simptomi su nekada vrlo slični. Lečenje je isto i obraćanje istom lekaru. Lečenje je slično. U principu nije nešto što takvo razlikovanje možda za pacijenta važno u njegovom nekoj ličnom odnosu prema tegobama i bolesti, ali principijalno bi takve bolesti trebao urolog da leči. Otkazivanje bubrega? Pa to je malo dramatični sadržaj. Da, ima hroničnih upala bubrega koje dovode do bubrežne slabosti. Međutim, takve banalne infekcije nisu razlog otkazivanja, nego mora da ima ipak različitih funkcionalnih i anatomskih ispada koji dovode do ovakvih... Dakle, nema razloga za paniku kod uobičajenih urinarnih infekcija. Čula sam da je obavezno popiti probiotik 3 sata posle antibiotika. To važi i kod upale mokraćnih puteva. Probiotici se u principu savjetuju kod svih pacijenata koji piju antibiotsku terapiju, naročito ako znamo da je upotrebi, odnosno da ta terapija podrazumeva antibiotik koji dovodi do promjena u fiziološkoj flori gastrointestinalnog trakta.
za upalu bešike, jednaki su antibiotici kao i za druge infekcije bakterijske, ali pacijenti naročito koji imaju tegobe s gastrointestinalnom traktom ako piju antibiotike, kod njih je otprilike mandatorno uzimanje probiotika. Inače, zanimljiv podatak je da otprilike 15% antibiotika koji se prepiše u kliničkoj praksi je za potrebe lečenja urinarnih infekcija. Eto, to je izuzetno visok nivo. Hvala vam, kolega, što ste danas odgovorili na sva naše pitanja. Hvala na pozivu. Sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Recite zbogom urinarnim infekcijama uz Utisept. Sadrži patentirani biljni ekstrakt Ellie Rose, dobijen iz cveta hibiskusa i predstavlja inovativno rješenje namenjeno za urinarni trakt. Utisept je uranoseptik prirodnog porekla koji se može koristiti u tretmanu akutnih i ponavljanih urinarnih infekcija. Može se koristiti uz preporučenu antibiotsku terapiju, ali i samostalnu tretmanu kao i preventivno za sprečavanje recidiva. Bezbedan je za dužu upotrebu. Utisept olakšava tegobe izazvane urinarnim infekcijama i umanjuje osetljivost urinarnog trakta. Pomaže u održavanju zdravlja i otpornosti mokrećnih puteva. Utisept kapsule u roku od 24 sata ublažavaju bol, peckanje, često mokrenje, neprijetan miris urina, a jedna kapsula Utisepta zamenjuje 40 šolja čaja od hibiskusa. Sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Kao pijanista je debitovao u 12. godini, a kasnije ga je život stavljao i pred druge izazove. Kao direktora Beogradske filharmonije, ali i ministra kulture. Smatra da su njega profesije birale same, a ne on njih. Tako ga je spletom nekih okolnosti izabrao i jedan zdravstveni peh, koji je poslužio da slučajno otkrije mnogo veći zdravstveni problem. Ivan Tasovac je danas moj gost. Ivane, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste se odazvali pozivu da pričamo o ovoj ipak intimnoj temi. Razgovor sa lekarom je intimna stvar. Kako ste sad, moram da vas pitam prvo? Da kucam u drvo, odlično. Da li direktor i neko ko ima karijeru kako imate vi ima vremena da se posveti svom zdravlju? Ili ste sve svoje otkrili slučajno? Nažalost, mi se setimo zdravlja uglavnom u onom trenutku kada nam ono zafali ili u ovakvim nekim ekstremnim situacijama kao što je ova pandemija, ali definitivno mislim da jedna od najvažnijih tema o kojoj treba da pričamo to je upravo ta nekakva preventiva ili šta mi sami možemo da učinimo za svoje zdravlje. Nažalost, o tome ne samo da se malo govori, nego o tome mislim da ljudi generalno vrlo malo misle. Da li ste vi, pre nego što vam se desilo sve ovo što se desilo, išli na preventivne preglede? Nikad. Da li smatrate da ste vodili zdrav život? Apsolutno ne. Znači, bili ste kandidat za nas lekare? Apsolutno. Da završite kod nas. Ja sam vam ono primer čoveka koji nije pazio na svoje zdravlje, na ishranu, na uopšte ritam života, jedno konstantno iznurivanje zapravo do onih nekakvih krajnjih granica do kojih možete da dovedete svoj organizam. Tako da definitivno nisam neko ko kada se okrene unazad može da bilo kome deli savete, a još manje da smatram da ono što me zadesilo je bilo nekako neočekivano ili neopravdano. Ali naprosto i sa godinama sam počeo sve više da obraćam pažnju na ono što predstavlja neku vrstu zdravog života, naravno do one granice da se to ne pretvori u krajnju hipohondriju. Mi uvek imamo ta neka dva potpuna ekstrema. Znači, ili oni koji uopšte ne misle, ili one dežurne hipohondre koji u svakom trenutku obilaze lekare i kad treba i kad ne treba. Kada onako pogledam vašu anamnezu i šta vam se sve dešavalo, mogla bih da kažem da koliko god sve to zvučalo onako dramatično kako se dešavalo, ipak negde govori da ste rođeni pod srećnom zvezdom. Jesam.
Desilo se prvo šta, povreda, tako? Da, ja sam pao na košarci i polomio sam prvi pršin i ostao sam potpuno nepokretan. Mene su prebacili u urgentni centar u Beogradu i tu je zapravo tek počeo jedan filmski zapet, jer oni kada su me snimili, oni su videli nekakve promjene na četvrtom pršenju i izgledalo je zaista u jednom trenutku kao da su u pitanju metastaze. A kako je izgledao taj pad kad ste uspeli da polomite prvi pršljen? Igrali ste košarku? Krajnje efektno i ne bih ovom prilikom sada vam demonstrirao, ali naprosto u skoku sam odleteo unazad. U svakom slučaju to se desilo i, kažem, onda je nastupio zapravo problem jer je otkriven tumor na četvrtom pršenju, tako da sam ja nekih punih dve nedelje prolazio različite vrste analiza. To je bilo sasvim slučajno. Da, konzilijum je donosio odluke bukvalno na dnevnom nivou i zaista mogu da kažem da uz tu ogromnu brigu i posvećenost naših lekara iz urgentnog centra. Ste vi ležali na neurohirurgiji ili ste bili baš u neurohiruškom delu urgentnog centra tada? Da vam kažem, ja zapravo i ne znam gde sam tačno ležao, jer ja mogu u svakom trenutku da vam opišem gde sam u urgentnom centru gledajući plafon. Jer mene su toliko vodili iz jednog dela u drugi deo i onako kako ležite i gledate one sve pločice koje se nalaze na plafonu, znači ja sam prvi čovjek koji se bolje snalazi u urgentnom centru gledajući u plafon nego gledajući sebi ispred nogu, što ne bih preporučio nikome da se... Su u tom momentu bili oduzeti kvadriplegija? Da, da. Potpuno sam bio, ja sam kada se to sve završio, bukvalno učio ponovo da hodam. Koliko je trebalo do te prve dijagnoze da se saznalo o kakvom tumoru se radi? Ja mislim jedno dve nedelje. A te dve nedelje? Ja mislim jedno dve nedelje, ali u mom slučaju optimizam nije crta karaktera. U mom slučaju optimizam je pre dijagnoza. Tako da ja ni u jednom jedinom trenutku nisam dozvolio uopšte sebi, nije mi palo na pamet da ja iz toga neću izaći potpuno kao pobednik. I mislim da je to, da je jako bitno kada se nađete u toj situaciji, da ne dozvolite da vam bilo kakve crne misli obuzmu vaš mentalni prostor. Mi živimo u vremenu u kome smo zapravo anestezirani od loših vesti. Neoprezno, vrlo često i sami za njima tragamo. A onda, kada se nađete u toj situaciji, vi možete sebe da dovodite u nekakve još gore situacije nego što ste se realno našli. Jako je bitno i vaše okruženje, kako se odnosi prema vama. Tako da, ja moram da kažem, nije to bio neki divan period u mom životu u te dve nedelje i sigurno postoje lepša mesta za doček nove godine nego što sam ja pre dve godine. To se desilo baš pre novu godinu. To se desilo baš 30. Tako da sam ja novu godinu i sve ove praznike koje su sada iza nas čekao u bolnici. Ali kažem, bitno je da jednostavno u kakvoj god da se situaciji nađete, pokušate da razmišljate najpozitivnije, jer, znate, reči, izgovorene reči, u dobroj meri oblikuju i našu stvarnost. Koliko su vas, kada kažemo te dijagnoze početne koje su tada bile opcije, plašile, koliko je samo... Vi s jedne strane ležite u krevetu, ja pokušavam da se stavim u vašu poziciju što kažete gledate u plafon u urgentnom centru, imate opciju da ostanete totalno nepokretni obzirom da imate povredu na prvom vratnom pršljenu, s druge strane vam govore da imate tumor na četvrtom vratnom pršljenu. Rekli ste koliko ste bili jaki i pozitivni u toj celoj priči. Kako je tekao taj oporavak? Da vam kažem, prvo... Prvo od povrede. Bolovi su toliko bili jaki da jednostavno oni vam obuzimaju najveći deo vremena i ne možete ni da razmišljate, ne možete ni da se dovoljno plašite koliko vas to boli. U nekim trenucima imate samo osjećaj samo da prestane ove bol, sve će da bude u redu. Ali naprosto... Pokušavam sada zapravo da se setim detaljno. Dosta tih stvari je prolazilo u nekom bukvalno polusnu.
A i čovjek ima osobinu, naš mozak, da sve što je loše stavlja po strani, da negde potiskuje, da nekako pokušava da projektuje pozitivne slike. Verovatno vam je zato malo i teže da se setite tog perioda. Pa verovatno, ali znate, nije lako kada se nađete potpuno nepokretni. To sam sigurna. U krevetu. I ja zaista moram još jedan puta da ponovim. Znači, ta vrsta pažnje lekara, sestara, nemedicinskog osoblja, znači ona je bila potpuno dragocena da vas učini da se u svakom trenutku osjećate maksimalno dostojanstveno koliko je moguće u toj situaciji. Zaista, mislim, u urgentnom centru rade i mnogi moji drugari od ranije, znači od Marka Ercegovca koji je direktor do nekih novih drugara, recimo profesora Zagorca koji me je operisao, ali, kažem, svi ti ljudi su doprineli svojim profesionalnim odnosom i svojim emocionalnim pristupom meni kao pacijentu da zaista taj period prođe najbezbolnije koliko je moguće. Kada ste prvi put operisani? Ja iskreno da vam kažem, se uopšte ne sećam. To je bilo negde otprilike možda dve ili tri nedelje pošto sam primljen u bolnicu i posle toga još jedno dve nedelje sam bio u bolnici gde sam već tu krenuo na terapiju i već stao na noge i posle toga polako učio sam ponovo da hodam i dosta sam dobro naučio da ponovo. Dugo traje oporavak, odnosno rehabilitacija od nekoga ko ne može, kvadriplegija, znači potpuno oduzetost tela od, što kažu, brade nadole, do toga da ste vi sada čovek koji hoda, šeta, normalno funkcioniše. Da li ste sve vreme bili u bolnici ili ste bili u ustanovama za rehabilitaciju? Ja bio sam prvo, znači, u bolnici nekih pet nedelja, šest nedelja, koliko se sećam, posle toga sam bio u Banji Koviljači na oporavku i zaista je to još nešto što je maksimalno doprinelo tome da se oporavimo u najbrže mogućem roku. Kada ste saznali da je taj tumor benigan? Da li je to bilo na samoj operaciji ili ste već pred operaciju znali? Zapravo, dok nije prošla operacija, nije se do kraja znalo kako će sve biti. Taj tumor, obzirom da je bio benigan, znači da je rastao tu jako dugo. Da. Da li su vam možda kolege rekle koliko je trebalo vremena da on nastane tu? Da vam kažem, ne znam tačno koliko je vremena trebalo da nastane, ali ono što je bila srećna okolnost, to je da ga nismo otkrili u tom trenutku. On je mogao, bez obzira što je bio benigan, da napravi ozbiljne probleme u smislu i da mi se oduzme ili jedna strana tela ili možda čak i obe. Tako da ovo je bila nekakva zaista potvrda toga da ne postoji ni jedna toliko loša stvar koja ne može u nekim slučajevima da izađe na dobro. Iza nas je pandemija, ako mogu da kažem iza nas, pandemija COVID-a. Da li ste ostali pošteđeni od COVID infekcije? Yes. Da li ste se čuvali, bili disciplinovani? Da. Ja sam zaista striktno pratio ono što su bili savjeti lekara i da kucam u drvo, bez obzira što moj posao podrazumeva susrete na dnevnom nivou sa velikim brojem ljudi, zaista za sada sam uspio i nadam se da će tako ostati i do kraja. Imali ste još jedan nezgodan pad. 2013. ste se također povredili. Da li se sećate? Kad sam ruku slomio. Ali to sam se slomatao na ledu kad sam se vraćao posle koncerta kući. Tako da to sam već i zaboravio. Ja sam i danas sam pao. Ja ne znam šta mi je. Jutro sam se okliznuo na neku baru koja je zamrznuta kad sam išao na posao. Ali da kucnem u drvo, tako su me lepo opravili da bez ikakvog problema sam ustao. Kako su vas oporavili? Morali ste na terapiji ili ste se sami... To 2013. Ne, morao sam na terapiji, imao sam baš ono dupli lom ruke. Zašto vas to pitam, obzirom da znamo da ste pijanista, svaka povreda ruke, a da ne pričam kičme za pijanistu, može da bude pogubna. Da. Zbog toga je nekako jako važna specifičnost vašeg zanimanja. Moram da vam kažem nešto, u mom slučaju je i to recimo vrlo, vrlo specifično. Zato što ja sam zbog ovih drugih svih poslova koje sam radio zapravo pre 20 godina prestao da aktivno sviram. I
prvi put sada, posle te ogromne pauze, ja sam počeo ponovo da sviram. Posle povrede kičme i sad polako u meri u kojoj to meni predstavlja zadovoljstvo, ja se pomalo vraćam na scenu, snimam neke stvari sa kolegama, muzičarima iz Beogradske filharmonije, uživam u tom sviranju. Ali naravno, za svaka povreda za nekoga ko je muzičar predstavlja potencijalno jako, jako veliku opasnost. Kada se dešavalo sve to sa tim tumorom, ja opet nekako ne mogu da se otrgnem o srećnom tom događaju koje se desio, jer vam je ipak dugoročno spasio život. Da li ste razmišljali nekad, Bože, da se nisam povredio tako kako sam se ozbiljno povredio i povredio taj prvi pršin, da sam recimo pao i polomio koleno, nikada se to ne bi otkrilo. Koliko je to u stvari bio jedan srećan događaj? Naravno da je i to bilo prisutno na kraju kad se sve dobro završilo, ali čini mi se da se tu krije zapravo nešto što je važna poruka. To je da bi svi mi trebalo da shvatimo da ta neka vrsta preventivnih pregleda koje bi trebalo da prolazimo jedan put godišnje je nešto što može da vas zaštiti od takve neke vrste, da kažem, filmskih scenarija koji ne moraju uvek da imaju happy end. Takve tumori često ostaju neprepoznati zato što su mi, kažemo, lekari nemi, ne daju nikakve simptome ili daju veoma blage simptome. Da li ste vi sada, kada vratite film, možda unazad tih 10 godina imali neku blagu simptomatologiju koja je mogla da bude povezana s tim? Nisam. Trnjenja, glavobolje, ste skloni glavoboljama možda? Da vam kažem nešto, glavobolje su mi ovako prisutne, ali retko kad sam imao glavobolje bez razloga. One su uglavnom bile posledica blagog mamurluka. I to je nekada u redu, da vam kažem. Od umetnika sam čula da su umetnici skloni da budu autodestruktivni. Da li bi se vi složili sa tom konstatacijom, samim tim umetničkim stilom i načinom života da prosto ne vode računa dovoljno o sebi? Poznate sigurno više umetnika nego ja. Ali i to se menja. Znate, ta vrsta autodestrukcije, čini mi se, sada u ovo vreme prešla u jednu potpuno opsednutost zdravim životom, vegetarijanstvom, kvalitetom vode i sve. Pa samo pogledajte kako je bilo kada se vidi ona Rider lista šta traže svetske zvezde. Mislim, ranije to uglavnom bio alkohol i jedna gomila još nedozvoljenih substanci. U ovom trenutku traže gođe, bobice i ne znam šta još sve. Umeboši plam, to sam čula da su to specijalna vrsta šljiva, da piju kombuhu. E, to ja bez kombuke živ nisam. Mislim, treba i u tome svemu imati nekakvu meru, ali definitivno mislim da se i to menja. Zato što je vi ranije, mislim, ja sam generacija u kojoj je svaki filmski junak držao cigaretu i pio viski u 90% scene u filmu. Vi sada nećete videti nikoga sem izrazitih negativaca da eventualno zapale cigaretu ili ne daj Bože da nešto popiju što nije prirodan sok. Stvari se menjaju, ja mislim da svest o zdravlju postaje sve bitnija i to je jako to je dobro. A kod vas, rekli ste da ranije niste vodili računa, da ste sada ipak bolji, da ste se popravili. Šta ste sada od zdravih navika usvojili nakon ovoga što vam se desilo sa operacijom? Pa, daleko od toga da sam postao idealan, ali... Rekla sam da ste se popravili, morala sam malo da... Kako je moj otac govorio... neka poslovica, ne znam uopšte odakle, su smeru pa da dođeš do velika slava, da li je to iz nekog pozorišta komada ili ne znam. Mislim da je mera u svemu što čovek radi ono što je najbitnije i za zdravlje, a i za jedan kvalitet života koji svako od nas želi. 2019. godine, za novu godinu ste otkrili tumor, uspešno prošli kroz taj životni izazov. 2021. krenuli da svirate. Nekako na svake 2 godine se dešavaju neke stvari, neki prelomni momenti. Za 2023. šta bi sebi poželili? Novu zgradu, filharmonije? Pa ja se nadam da će 2023. da ćemo već uveliko biti u procesu izgradnje, tako da, ali nemam više tako velike, ne postavljam nikada sebi neke posebne ciljeve. Da smo živi i zdravi i mislim da je to u potpunosti
dovoljno za sve, a sve ovo ostalo ide nekako samo po sebi. Naš prijatelj emisije ima za vas jedan poklon za vaše zdrave životne navike. Iako niste postali, kako ste rekli, savršeni, sigurno ste se popravili. Naš prijatelj je spremio za vas jedan komplet vitamina, minerala, različitih supstanci. Vidim ovdje i ovaj cink, to smo kad je počela ovaj epidemija, to smo svi krenuli da pijemo, tako da... Možete slobodno da nastavite, jer smo mi inače područje podneblje koje je deficitarno cinkom. Cinkom i selenom. Prosto nam je takvo zemljište, ni naše biljke ne dobijaju dovoljno cinka, pa ne mogu da ih prenesu nama. Čim popijem ovu kompletnu količinu cinka i vitamina, doći ću ponovo u program da vidimo da se vide rezultati. 10 mg na dan je obavezno, a 30 mg je preporučena dnevna doza cinka. Jednom doktoru uvek dobro. Sve je u redu. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Vodite izbalansiran život. Redovno spavajte. Bavite se fizičkom aktivnošću. Jedite zdrave obroke. Češće nego one na brzinu. Ako bude bilo kakvog zdravstvenog problema ili nedoumice, tu sam da vam pomognem. Jer ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Sa vama već 30 godina. Farma Nova. Brini o sebi.